svuda na svetu, u svakoj zemlji postoji vlast i opozicija. Ali nigde na svetu nemate opoziciju koja radi protiv svoje zemlje. I zato su se svi koji su protiv ovog kursa koji mi imamo i svi koji su protiv ovog napretka u Srbiji ujedinili protiv nas. I možete da vidite šta se dešava poslednjih meseci, možete da vidite kakve pritiske trpi ne samo naša vlast, već i predsednik Vučić u borbi da Srbija ostane nezavisna, da Srbija se izbori za svoja prava na Kosovu i Metohiji i da Srbija nastavi svojim putem. Mi nismo vlast za sebe, mi smo vlast građana i tu smo da rešavamo ljudima probleme. Da naša deca imaju manje problema nego što ih mi imamo. Jer suština vlasti, vlast postoji da bi rešavala probleme ljudima. I zato je Srpska napredna stranka velika stranka. I zato je Srpska napredna stranka najveća stranka u modernoj političkoj istoriji Srbije. Jer glas za Srpsku naprednu stranku znači glas za Srbiju.